Nadam se da ste uživali u našem muzičko-scenskom programu. Zahvaljujem se svim učesnicima. Poštovana publiko, poštovani gosti, Dani Kneza Sime Markovića trajaće do 28. avgusta, završnom večeri 7. festivala Rodoljubive poezije Srbije. U programima koji upotpunjavaju vreme od preko 20 dana, biće nadmetanja u velikom i malom fudbalu, košarci, odbojci, narodnom višeboju, biciklizmu, gađanju glinenih golubova, kickboksu, trčanju. Priređen je i bogat kulturno-umetnički program. Krunu svega će predstavljati obeležavanje 200 godina od ustanovljenja Praviteljstvujućeg Sovjeta Srpskog u organizaciji Vlade Srbije i Skupštine opštine Barajevo 27. avgusta, baš na ovom mestu. Nadamo se da ćete i tada uveličati našu proslavu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.